Pa ja sam od početka sa Bioforom. Ja mislim da sam jedan od pionira sa gospodinom Žigićem koji je postavljao prve oglede. Ta saradnja je već jako dugo vremena i danas smo došli do toga da je faktički na svim površinama koje obrađujem koristimo Biofor tehnologiju sa svim pratećim preparatima koji se upotrebljavaju u pšenici i kukuruzu. I ovako sada, koji su razlozi bili? Da li ste bili skeptik na početku da je to šećerna vodica ili da će to zaista dati efekt? Pa kažem ovako, nisam bio skeptik iz prostog razloga što sa ljudima iz Biofora sam uvek imao otvoren razgovor na jednom visokom nivou i mislim da je cela priča oko Biofora izuzetno potkrepljena sa naučne strane. Kada mi se tako objasni i kada dođemo u nekom zajedničkom raspravom, dogovorom do toga da to stvarno može da radi, ja sam uvek bio za to da probamo. Naravno, probate prvo na malim parcelama i kada se uverite da to radi, onda idemo na celu površinu. E sad, kad kažete da radi, u kom smislu? Da li ste primetili da postižete da imate zdravije useve, bolje, veće prinose ili da ste dobili zemljište koje održava svoj kvalitet i tako dalje? Koji su to razlozi? Pa gledajte, nije prinos sve što treba gledati što se tiče Biofora. Prinos se povećava, to je definitivno, ali ono što sam ja primetio da, gledajte, mi imamo problem sa unošenjem stajnjaka u zemlju, mi ga nemamo. Jedini način kako možemo da obogatimo zemlju je da upotrebom mikroorganizama probamo da to što vratimo zemlji pokušamo da napravimo malo više humusa, odnosno makar da ustavimo da ne propada. To je jako bitna stvar, ono što sam ja primetio upotrebom Biofora je da je moja zemlja rastresitija, bolja, pomalo. To se ne može raditi preko noći, ali definitivno smanjuju količine goriva po hektaru, prinosi su uvek dobri, ako ne i odlični, tako da verujem da je jedan deo cele priče zahvalnost Bioforu. E sad, pretpostavljam da kao proizvođač razmišljate da tu zemlju ostavite i budućim generacijama i da je to isto jedan od načina da bude održivo bavljanje poljoprivredom na jedan duži period. Naravno, naravno. Pa što kažu, vi ste zemlju samo pozajmili budućim generacijama, tako da vi morate da održavate i da ostavite bar onako kako ste je zatekli. Svi smo svedoci da mi jako jurimo prinose iz normalnog razloga što veći prinos veća je zarada. I u tom nekom intenzivnom proizvodnju ne mislimo baš mnogo na zemljište. Mislim da treba da se svi okrenemo tome i mislim da je Biofor tehnologija pravi put ka tome da ne doživimo da jednog dana odemo na parcelu i da to bude jalova zemlja. Evo za kraj moram da vas pitam, pretpostavljam da između ostalog koristite i bioplug i da na taj način nadomešćujete nedostatak đubriva i hranljivih materija, koristite ono što već postoji na njivi. Naravno, bioplug je u redovnoj i upotrebi kod nas, do duše ja ga upotrebljavam samo na straništu, ali je u redovnoj upotrebi, gledajte, 100 puta smo radili neke analize, ja sam radio analize bez ljudi u Bioforu, to stvarno radi. Znači, to je proizvod koji definitivno radi i koji bi svakom preporučio da ga upotrebljavam.